Ćao ljudi, danas smo odlučili da malo promenimo stvari, ne samo ambijent, nego i video koji ćemo da snimimo. Zapravo snimamo serijal videa, želimo da vam pokažemo kako mi to pravimo mali biznis u Srbiji od nule. Odmah da razjasnimo, ovo nije startup ideja zato što ne pravimo neki inovativni proizvod, već želimo da testiramo online prodaju kombuče. Meni je mama doktorica, pa u kući nikada nismo imali sokove jer ona ih ne smatra zdravim, a sa druge strane, Uroš voli ponekad da popije gazirane sokove, ali zna da oni baš i nisu najzdraviji, pa ih izbegava. I tako ja jedan dan na YouTube-u gledam šta ćemo da kuvamo za vikend, tražim neke ideje i naletim na video pravljenja kombuče. E sad, šta je kombuča? Kombuča je napitak koji se pravi od simbiotske kulture bakterije i kvasca, od zelenog ili crnog čaja i od šećera kojim se zapravo hrani ta bakterija i taj kvasac. I on potiče iz Japana i Kine i ima razne zdravstvene benefite. I kada smo pogledali video, Uroš i ja poželjeli smo i sami da napravimo to piće i kupili smo skobija, odnosno tu kulturu bakterije, kupili smo čaj, kupili smo šećer i napravili smo svoj prvi beč. Ono što je cool kod kombuče jeste što može da se pravi od raznih ukusa, pa smo mi tako kupili različito voće koje smo imali u tom trenutku. Kupili smo bananu, kupili smo borovnice, kupili smo naranđu, urme, a napravili smo i jedan od hibiskusa. Kada su sokovi bili gotovi, igrali smo se i testirali koji ukus nam se najviše svidao. I neki ukusi su nam se baš svideli i nastavili smo da pravimo kombuču i evo, pravimo kombuču poslednjih godinu dana. Hajde sad da se vratimo na biznis stranu ove priče. Nama je palo na pamet zašto ne bismo kombuču iskoristili kao neki proizvod koji mi plasiramo na tržište. Odnosno da istestiramo teoriju koju smo mi učili o kreiranju nekog malog biznisa. Problem koji mi želimo da rešimo jeste taj da mladi ljudi sve više obraćaju pažnju na to šta jedu i šta piju. Naš idealan kupac jeste neka mlada osoba koja brine o svom zdravlju i koja voli da kuva, da priprema sebi hranu, da pije domaće napitke i sve o svemu da se hrani zdravo. Tržište sokova u Srbiji vredno je 255 miliona dolara i to je poprilično velik broj, tako da mislimo da imamo dobru šansu da razvijemo ovakav proizvod. I za kraj ovog videa, hajde da napravimo prvi korak u kreiranju našeg kombuča biznisa. Želimo da izađemo na tržište i zbog toga ćemo sada napraviti par sličica i postaviti svoj prvi oglas na Kupujem prodajem. Zašto baš Kupujem prodajem? Pa to nam je trenutno najlakši i najbrži način da izađemo na tržište. Svakako, ako u budućnosti vidimo da se proizvod dovoljno razvio, planiramo i da napravimo neki online shop. Kao što smo rekli, ovo je serijal videa u kojem mi od nule razvijamo svoj mali biznis u Srbiji. Tako da ako smo vas zainteresovali, svakako zapratite naš kanal kako biste nastavili da pratite naš napredak i da vidite šta smo mi to novo naučili. A do tada, ćao!